HD Music televizije, dobroveče i dobrodošli. Još jedan ponedjeljak, vreme rezervisano za sjajnu žurku. Za sve vas koji ste se toliko interesovali, toliko toga pitali, evo, pravo idejno rešenje je ovde. Čekamo vaše pozive, čekamo vaše SMS poruke, čekamo vaše muzičke želje. Mi smo više nego dobro raspoloženi u ovoj zadnjoj emisiji kada je u pitanju ova sezona. I odmah na samom startu da pozdravim ovaj sjajni bend, a verovatno, ako Bog da, u buduće i stalna postavka ove emisije, Projekat bend. Da, ovo je Projekat bend, nešto kasnije je o njima, oni su sjajni, gde god da se pojave naprave dar mar, ali o tom potom. Dakle, tek započinjemo naše večerašnje druženje. Pozdrav svima vama koji nas gledate širom planete i nemojte da menjate program. Na pravom ste mestu, sjajni gosti. E sad, kada smo objavili ko će biti naši večerašnji gosti, svi naši Facebook profili, naši telefoni su se usijali vašim interesovanjima i pitanjima i mi smo tu zarad vašeg dobrog raspoloženja da uslišimo sve vaše želje i to smo učinili. Pogotovo što je, kao što rekoh malo čas, ovo poslednja, tačnije zadnja emisija u ovoj sezoni. Dame i gospodo, moji prvi večerašnji gosti u Ispuni mi želju, emisiji Ispuni mi želju, Allegro Band! Dobro veče. Dobro veče. Slađo, moram priznati pre svega... Da li se čujemo jedinica? Dobro. Čujemo se, da. Moram priznati na samom startu, sjajno izgledaš, blistaš, lepše si nego ikada. Hvala lepo, divno je to čuti. Da. Trudim se. Ono kada je u pitanju Allegro Band, ne samo kada je vizualni identitet vašeg benda onako drugačiji od svih ostalih, glas, taj slađin glas. Hvala, drugačiji je definitivno. Potpuno. Prvi utisci, kako ti se dopada ovdje kod nas? Pa dopada mi se sem što nemate leda, ali dobro, nema veze, drugi put će valjda biti. Šalim u stranu, da. Šalim se, naravno. Sjajno je, jeste smo prvi put ovdje, ali nadam se ne i poslednji, naravno. Mi smo ovo najavili kao zaista ekskluzivno vaše gostovanje. Pre svega, dobio sam informaciju, 4 dana niste spavali uopšte. Ne. Radite 25 sati od 24, kao Dragstor, da. I... Želili ste da baš ovako u ovoj emisiji koja je zadnja u ovoj sezoni napravimo pravi muzički darmar. Pa jeste. Prvenstveno što su momci tu koje ja jako puno volim i poštujem, naravno, da ih pozdravim. Da, Projekat bend. I da, sjajni su gitarista pogotovo, da. Da. I još nekog da najavim kolegu koji sedi tu i bodri me nešto kasnije. I on je osoba, isto, da. Pozdravimo osobu, da. I tako da znam da će biti sjajno i puno dobre muzike. Apsolutno. Pozivamo sve naše dragi prijatelji koji su večeras uz HD Music televiziju da nam se jave i da se uključi direktno u ovu emisiju. Imamo pravi povod, nešto kasnije o tome, jedna fantastična pesma, novi single, veliki hit, puno pregleda na YouTube-u i eto prilike da baš u mojoj emisiji onako napravimo pravu premijeru kada je u pitanju naše televizije. Jeste, jedva čekam zaista. Ja jedva čekam, pesma je odlična. I još jedno pitanje pre nego što nam nešto zapevaš, a to je... Opet mi zajedno u emisiji. Teško meni, da. Teško meni, da. Da, sjajno. Hvala na ukazanom poverenju nakon nekih 7-8 godina. Jeste, pa ti znaš da se mi uvek vrlo rado nazovemo na tvoj poziv i ovako privatno i poslovno. I stvarno smo jedva čekali da dođemo, prvenstveno što je ova televizija zaista sjajna. Hvala lepo. I tako da nadam se da će večeras biti dobar prvo. Dobra žurka i za nas, a i za gledalce. Onda da pređemo sa reči na delo. Može, izvoli. Može, hvala. Hvala i tebi. Kažu da našao si pravu, al zaboravu ne daj me. Kad prođem ne okreći glavu, jer ipak lepo bilo je. Kažu da sutra biće bolje, a lažu svi ko nekad ti. Al ja za sutra nemam volje, bolje mi uvek zafali. Sutra je sad i loše je, a ono pre sve bolje je. Bio si ti, bila sam ja, a sad je tu nostalgija.
me podsjeća na mog života lepšu stranu i sreću što sam imala. Sutra je sad i loše je, a ono pre sve bolje je. Bio si ti, bila sam ja, a sad je tu nostalgija. Sutra je sad i loše je, a ono pre sve bolje je. Bio si ti, bila sam ja, a sad je tu nostalgija. Izvoli, Slađo. Ne tapši toliko glasa, nema potrebe. Pa znaš da sam ja tvoj veliki fan. Da. Fence, e sada još jednom onako zvanično dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Vratite mi lepezu. Eto, da predstavimo i osobu. Osoba sa moje desne strane je on. Je on. Osoba A. Osoba A. Osoba je naš dragi kolega. Tako je. Vladar iz Senke. Inače, tvorac ovih divnih tekstova. Tako je. I ovog divnih tekstova, divnih fotografija koje su se pojavile pre 2-3 dana, ja moram malo da se oladim, majke mi nije mi dobro. Pre 2-3 dana, bivši porno glumac, da. Pre 2-3 dana na fejsu, imali ste prilike da ih vidite, ja se nadam, oni koji čačkaju sjajne to su, tu. Da. E, hvala. I... Da. Da. On pa on. On pa on. Da, dobro, on je rekao zaista za kopče, pa on je rekao da je bio porno glumac. To je profesionalna informacija. Da. Nije išlo, a zbog čega? Imao si tehničkih problema ili? Da. Nije bio mlad, nije bilo kako se zove... Photoshop. Da, nije bilo to. Da. U svakom slučaju, mi vas podsjećamo da treba budete uz nas, poštovani gledalci, i da se javljate. E, sad jer smo i mi uz vas. Tako je. 021-64-97-244. Dakle, 021-64-97-244. Zapišite ovaj broj telefona, pozovite nas slobodno, mi smo tu. I možete slobodno nešto i da pitate naše goste, poželite neku muzičku želju, da porazgovarate malo sa nama. Mi smo pre svega tu zbog dobrog raspoloženja. Dakle, HD Music televizija i emisija Ispuni mi želju. Rekoh ja pravi povod nešto kasnije o tome, ali samo malo da... Da, znate šta, moram da vam otkrijem jednu tajnu. Toliko emisija urađenih sa ovim divnim ljudima i svaka je bila za sebe onako da kažemo, da budemo fini, malo neobična. Da, malo, da. Ne, malo nenormalna. Da. Da, dobro. Ali dobro, na šalnu stranu, mi stvarno sjajno sarađujemo godinama unazad. Tako je. I vedri smo ovako po prirodi i vi i hvala, mi. Hvala, tako da uvek je to veselo. Slađen. Samo da postavim jedno pitanje, da nam oni mahnu. Da li se moj kolega čuje na ovu bubicu? Jedno. Da li se kolega čuje na bubicu? Prosto je ovo uživo emisija. Čuje pa se sjajno. Odlično, sjajno. Svi se mi... ono što je vrlo interesantno za vas, eto, na samom startu našeg večerašnjeg druženja, ja sam rekao da sam dobio zaista puno, to sam vam rekao i u privatnom našem razgovoru, puno SMS poruka, puno pitanja putem Facebook profila i oduševljenja što ste večeras sa nama. Ljudi vas prosto obožavaju. To je sjajno. Svaka vaša živa svirka nije ista onoj prethodnoj ili neće ličiti na onu sljedeću. Prosto živite tog trenutka
za taj moment i za tu publiku koja je to, te večeri srvala. Trudimo se stvarno da uvijek budemo dobro raspoloženi, da i ono loše što se nama možda dešava, mm-hmm. ostavimo i tamo negde kući i da prenesemo tu našu pozitivnu energiju i ja mislim da se to vidi i od tuda uspeh i eto, tolika ljubav i publike prema nama i suprotno. Kao što smo rekli na samom startu našeg večerašnjeg druženja, zaista sjajan povod, to je novi singl. Samo malo da otkrijemo našim gledaocima, da li... Pa evo osoba će da kaže. Osoba A. Hoćete nam reći, da li ta pesma najavljuje album koji se toliko dugo iščekuje ili je samo ovo da popunimo ovu vrućinju letnju? Dakle, nisam vas slušao više. Da. Pitanje, ali ću svakako odgovoriti. Hvala vam. Singl je nastao... Cigaram se pesma, prvenstveno. Mm-hmm. Pošto ja već neko vrijeme u razno sarađujem sa bugarskim autorima. Dobro. Čačka je. Tako da sam čuo tu pesmu, jako mi se je dopala. Mm-hmm. Napravili smo saradnju, dali su nam prava, naravno, dali su nam čak i matricu. Dobro. Aranžman smo dali ceo. I nekako smo prepoznali da je to u ovom momentu. Mm-hmm. Imamo mi svašta nešto planirano za septembar, i duet sa Adilom, i sjajno. Jednu istu pesmu malo... A da li ova pesma najavljuje album ili je samo ovo single za leto? Ne, pesma ništa. Mi planiramo da u stvari... Okej. Izvinite. Da, okej. Planiramo da u stvari snimimo nekoliko singlova. Dobro. Da bude recimo 5-6. Već smo mi prošli godine dva singla, odnosno maxi single. Hell u zima i Na tvoj strani. Uh-huh. Znači to su dve, još 5-6 pesama i onda kad to... zaokružimo, onda ćemo dodati još dve nove pesme i hitove od ranije, napravit ćemo jedan... Opa, hitove! Idemo radimo. Brzo je. To ćemo sve da saberemo i da napravimo jedan lep album od svega toga. Znači ovaj single nije... Najava za album. Ne. Ovo je singl da se dobro brčkate u moru, da uživate u ovim letnjim vrelim danima i da uživate u čarobnom glasu, pre svega naše drage Slađe, ali taj singl ćete čuti nešto kasnije. Još jednom da ponovim broj telefona, dakle 021 64 97 244. To je broj telefona putem koga možete direktno da se uključite u program, da postavite pitanje nekim od naših večerašnjih gostiju i da poželite neku muzičku želju. E sad, mi pevamo uživo, tačnije vi pevate uživo, a mi uživamo. Slađo, s kojom pesmom sad malo krenemo, žestoko? Uživo? Da. Pa ja ću da odabiram, neću ja sad vama to da otkrivam. Okay. Morate mi dati mikrofon. Mikrofon dajem ovog trenutka, ovo je pevački. Da se odlepim. Dobro, izvoli. Izvoli. E tako, bravo. Dakle, gledate i pratite emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju, pozovite nas, uživajte u ovoj emisiji, pre svega u HD Music televiziji. Thank you.
znala da bi za tebe i život dala. Rešila sam dušo, pa nek se kaje, ne dam te drugoj da sve pristaje. Pa pristaje na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Izvoli, Slađo. E, dragi moji, sada znate zašto je Allegro band jedan od najtraženijih bendova u regionu. Hvala lepo. Ovo je samo mali jedan segmentić svega onoga što vi izvodite. Pa eto, mi smo ovako od svake pesme po strofu i refren, čisto da, eto, bude svega pomalo i... Biće još lepi kompozicija, poštovani gledalci, a vi se javite. Dakle, 021 64 97 244. Dakle, 021 64 97 244. Ali moramo da pohvalimo ove sjajne momke. Naravno, pa naravno, projekat pa to se Vent. Podrazumeva. Mi često sarađujemo, pa nas onda na Bini ima 800 kao trubača. Bogato, da se zna. Bogato to da bude se zna, da se zna. Da se zna ko najviše zarađuje. Jeste, ali eto.
Sjajno, sjajno zvučite, moram priznati, i ovo je sve zarad vas, poštovani gledalci, i vašeg dobrog raspoloženja. Dakle, broj telefona je otvoren za vaše pozive, pratite program HD Music televizije i emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju. Svakog ponedeljka od 20 časova mi smo se družili sa vama, evo večeras je zadnja emisija u ovoj sezoni i moram onako malo da vam se otvorim, dragi moji. Večeras sam zaista onako birao goste, pre svega koje mnogo volim i mnogo cenim i sa kojima dugi niz godina sarađujem. I verujem da je to zadovoljstvo onako obostrano i... Slađeva, dao sam ti 100 eura da me hvališ. Da, Slađeva. Sjajna saradnja, da. Mirko je divan. Da. Daću ti još 50. Ko je Mirko, djelam se? Daću ti još 50. Ko je Mirko? U svakom slučaju, zaista je tako. Ajde, dobro, nešto kasnije o tome. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Srdačan pozdrav, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Poštovanje, ko je sa nama? Dragoljub iz Leskovca. Kako je? Dobro, vi? Mi? Pa, zaista sjajno. Vidi kakve goste imamo. Komentari, kako vam se dopada emisija? Odlično. Jel' tako? Pozdrav, Slađi. Hvala puno i vama takođe. Jel' može otkopčano jeleče? Otkopčano jeleče? Pa mislim. Zašto da ne? Ima li neko pitanje za Slađu? Ne, ne znam, vezano za karijeru, za pesmu. Sve najbolje. Izvolite. Puno pozdrav i sve najbolje. Hvala puno vama takođe. Pitala je gospođa, jel može otkopčano jeleče? Da. Dobro, to je samo pesma, možda neko i pitanje. Hvala vam na javljanju. Želite nekog da pozdravite? Pa vas u studiju i Slađu posebno. Hvala puno. Pa ovo je divno. Hvala vam još jednom na javljanju. Javite se i vi. Dakle, 021-64-97-244. Dakle, 021-64-97-244 je broj telefona. Slađo, hoćemo odmah? Da. Dobro. Ustajemo, tako? Možemo i sa mesta, ako. Ajmo, mislim... Kafanska varijanta. Pa, ajde. Pa da, živeli. Evo ovako. Samo HD Music televizija i emisija Ispuni mi želju. Zato što imamo ovako sjajne goste, zato smo i najgledaniji. Ovo je savršeno. Pa jeste. Što da nije? Da. Pozdrav za režiju, pozdrav da. Za naše kolege u režiji. Imamo nekog čuje. Na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji? E,
Čujemo da zvoni, evo sačekat ćemo samo malo. Dakle, 021 64 97 244. Dakle, 021 64 97 244. Broj telefona putem koga se možete uključiti svi vi, dragi naši prijatelji, koji nas gledate širom planete. Zadnja emisija u ovoj sezoni, moramo da napravimo onako pravu žurku kako i dolikuje našoj emisiji i našoj televiziji. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji? Dobro veče. Neko nije bio dovoljno strpljiv. E, sada... Neko nije bio dobar. Neko nije bio dobar, ali mogu da dobijem malo mikrofon? Ove ili ove? Ne, ja ne pevam. Hoćeš ove, ne. To je lepeza, da. Hvala. E, sada ću ja malo da ustanem, jer imamo neku na vezi. Dobro, evo, sada ćemo ovako. Dakle, pratite nas uživo putem HD Music televizije, poštovani gledalci. Prvo da uključimo nekog. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje. Poštovanje. Ko je to sa nama? Živkice iz Smedreva. Veliki pozdrav ide vama. Hvala lepo. Kako je u Smederevu večeras? Prelepo, mogu vam reći. Prelepo. Ali ako kažete da je uz našu emisiju još bolje, još lepše... Još lepše, još lepše, još lepše. Iako je već počeo mrak da pada, pored vas je sunce sve žešće i žešće. Sjajno. Da li vam se dopada naša emisija? Molim? Da li vam se dopada naša emisija? Prelepa je, mogu vam reći. Gosti imate stvarno fantastične. Veliki pozdrav i Allegro bendu kompletno, posebno Slađani. O, evo, Slađana zahvaljuje. Neko pitanje za Slađanu ili za gospodina ili neka muzička želja samo? Veliki pozdrav za sve vas i ako može jedna želja, ali po odabiru Slađane. O, biće nam. Sve jedno živkice u Kočenu i Smedreva, tako da se malo raspoložim i ja i gledalci. I svi koji sada čekaju da se... Draga moja gospođo, specijalno za vas, evo, za nekih par minuta, sigurno jedna pesma za vas i za sve koje nas gledaju u Smederevu. Evo, šaljimo vam, samo da vidimo koja kamera, jedan veliki poljubac. Hvala vam na javljenju. Ja vam također isto, hvala najljepše. Hvala najljepše, gledajte nas i dalje. E, pošto ova emisija je takva da uvijek imamo neka iznenađenja, da uvijek imamo sjajne goste, a malo čas sam rekao, pošto je... Zadnja emisija u ovoj sezoni i da sam se onako zaista namenski odlučio za ljude koje mnogo volim i koje mi mnogo znače i sa kojima sarađujem dugi niz godina. To je naravno Allegro Band, ali još jedna dama koju besprekorno poštujem, čiju karijeru pratim od samih njenih početaka i kako mi to kažemo žargonski u našem poslu, zajedno smo rasli. Dame i gospodo, Romana! Romana, dobroveče. Dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Dobroveče svima. Sjajno izgledaš. Hvala na ovoj vrućini. Koliko se nismo istopili, onda smo dobri. Ali kažu pravi profesionalci, zaista ni vreme, ni mesto, ni vremenske prilike, uvek u pravo mesto, u pravo vreme. Pa dobro, pravo vreme na pravo mesto, to je sreća kad se nađeš. Tako da, u svakom slučaju, drago mi je da sam večeras tvoj gost i da sam ovako divnom društvu. I pozdravljam, naravno, ove divne momke. Projekat Band je tu večeras. I sve gledaoce. Odlično. Prvi put, kada je u pitanju HD Music televizija, ovo je tvoje ekskluzivno gostovanje, kada je u pitanju naše televizije, pa ajmo onako odmah na samom startu utisci. Pa čekaj, tek sam došla, još ne znam. Još ne znam gde smo i šta smo. Ali drugačije, baš mi je drugačije. Je li tako? Kroz, sad kad sam ulazila u studiju, nisam očekivala da ste kao na nekoj žurci. Apsolutno. Pa si sumnjala? Ne, nikada. Sjajno, hvala ti što si se odazvala mom pozivu i hvala ti što si i ovim gostovanjem potvrdila pre svega naše dugogodišnje prijateljstvo i zaista više nego uspješno saradnje. I imaš ovo slovo R večeras, tako da... R kao original. Da. Hoćemo da pevamo nešto. Hajde. Evo, režija je odabrala jednu od tvojih velikih hitova i onda ćemo nešto uživo, a vi se spremite, zovite nas... Sad nećemo onu najnoviju. Ne, to spremamo nešto kasnije. Dakle, Romana, također, večeras sa vama i sa nama, poštovani gledalci, u emisiji Ispuni mi želju. Romana, izvoli. Hvala. Za mikrofona me ubez. Za mikrofona me ubez. Kad prava ljubav te zaslepi, od svetla ne vidiš da ti se sprema. Misliš da zauvek će da traje do vrha, stigneš i dalje više nema. Pa
večna idem iz starog testa, da put od praha do samih zvezda. Krećem od nule, ko zna koji put od nule, i više sile su me čule, i šalju te u život tvoj. Više sile su me čule i šalju te u život tvoj. Krećem od nule, po ko zna koji put od nule, nova mi ljubav daje krila, nula je zna moj srećan broj, od uvek bila. Bravo, bravo, bravo. Evo, hvala. Pridruži nam se. Mikrofon dobro, hoću. Mikrofon je vaš. Pevački je ovde. Dakle, 021 64 97 244, broj telefona putem koga nas možete ovako dobiti uživo. Družimo se uživo. Da li imamo nekog na vezi? Nema, neko nije bio dovoljno strpljiv. Još jednom, Romana, zvanično ovako, sada dobroveče. Dobroveče. Sada si se već onako privikla, da? Da, sad mi je lakše. Da. Pa pravi profesionalac, odmah, čim stigne, odmah na scenu, da, pesma, dobro. Dobra zabava. Šta ćemo? Pa je li tako? Tako moramo. Pričali smo malo pre mi o novim singlovima. Eto, još jedan sjajan povod kada si ti u pitanju, yes. Novi singl. Samo ćemo malo o tome, a nešto kasnije, kada budemo čuli, razradit ćemo tu priču. Nekih 10-15 dana samo kako se pojavila ta pesma, tako? Jeste, tako, oko 10-15 dana. Uh-huh. Pre 10-15 dana. Još uvijek je, znači, promocija u toku ovih sad emisija, uh-huh, koliko ima, uh-huh, do kraja sezona. Jula. Uh-huh. Tako da ne znam da li ću uspjeti da realizujem spot, vjerovatno u septembru. Otom, a do tad, taman da se malo zavrti. Da, do tad kao pokrivalice su bile neke nove fotografije. Odlično. Sa nekim novim imidžom i tako. Dakle, svi oni koji ostanu do samog kraja čuće i tvoju pesmu ekskluzivno putem KD Music Televizije. Apsolutno, zato sam došla da promovišemo i ove od prošle godine, a i sada ovaj novi singl. Moje ljubavi, mm-hmm, ali dobro, rekao si kasnije ćemo kasnije o tome, baš. Da, ako sam ti bio taličan kada je u pitanju prošli album, a verujem da jesam, jesi premjerno otpevala nove pesme kod mene u emisiji, verujem da ću ti biti taličan i ovog puta. Ja si iskreno na... Hajde, iz mojih usta Božje uši. Da, odlično, imamo neku na telefonskoj liniji. Dobro večer, srdečan pozdrav. Dobro večer. Poštovanje, koja je sa nama? Ana. Ana, odakle se javljate? Sremske Mitrovice. Iz Sremske Mitrovice, sjajno. Kako je u Sremskoj Mitrovici? Pa toplo. Toplo. Ali veselo uz nas, verujem. Pa osveženje uz vas. O, divno je to čuti. Izvolite, Ana. Pa pozdravljam sve u studiju, pohvaljujem emisiju. Hvala lepo. Emisija vam je super, gosti su divni.
Hvala. Izvolite. Pitanje za moje goste, za Romanu, za Slađu. Ne bih imala pitanje, nego jednu molbu, ako može Slađa da otpeva pesmu. Koju? Ja nemam drugi dom. Jel divnu pesmu. Ako može, ako ne, neka bude po izboru voditelja. Pazite, Slađa kaže može, znači za vas, za sve u Sremskoj Mitrovici, za sve naše dragi gledalci širom sveta, ja nemam drugi dom, divna kompozicija. Želite još nekog da pozdravite? Nikog više, u svakom slučaju hvala vam na javljenju. Javite se, poštovani gledalci, 021-664-97-244. Zadnja emisija Ispunim želju u ovoj sezoni, ali sjajni gosti, odlična žurka. A tek smo počeli. Ja nemam drugi dom. Kaže Slađa. Teško meni sam. Je sad. Ajmo. Bez cenzure. Nadam se da će se vidjeti. Hoćemo. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvom, osim tebe nikoga, na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvom, osim tebe. Ovde imali ovaj mikrofon na koji se priča. Ali možemo da nastavimo drugu strofu, Romana? Jel može ove pesme? Pa, što da ne? Kako pravimo sada kombinacije, oscilacije? Ne, ja sam mislila da pevamo dva glasa. E, sad ne može, gotovo je. I ja nemam drugog sna, osim da sam s tobom ja, osim doma u srcu. Velike zvezde, pravi profesionalci, ali moramo da pohvalim ove sjajne projekte. Bravo, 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 bravo. Gitarista nije nešto, ali dobro. Ali dobro, mislim, znaš, malo, malo ga žica. A ne smije niko da mu kaže. Ne smije niko da mu kaže. I koliki su mušići. Pa ti vidi sad. Rekoh ja, bit će ovo više nego sjajna emisija, poštovani gledalci, prava ekskluziva, potpuno onako opušteno, razdragano, veselo, raspoloženo. A kako bi drugačije bilo kada su ovako sjajni Slađa ima lepezu, znači, moram malo, malo. 50 eura minuta. Ne, mora, za nju je 20. Imamo nekog na telefonskoj liniji, pa znao sam da će biti ovako sjajno. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, ko je sa nama? Halo. Čujemo se, ko je sa nama? Dobro veče, ovde je Zoran iz Nove Pazove, iz Nemačkog konzulata. Svaka čast, srdačan pozdrav za vas, Zorane. Evo, goste, posebno Slađu Lekić i Allegro Band. Hvala puno. Znači, odlično pevaju.
Hvala lepo. Samo jedno pitanje za Slađu, da li ove godine pevaju u Herceg Novom? Da, pevamo u Herceg Novom, idemo 10. jula i do 1. avgusta, isto mesto, isto sve, znamo, dođete ponovo ako ste bili. Nosimo mišiće za kupanje. Da. A naravno da, da, sve nosimo. Za prošle godine si me davila, ove godine nećeš, dobro. Ne, još neko pitanje, možda za Romanu? Ne, samo Slađu, ako može pesma da, kao da nemam me. Još jednom, samo nismo dobro čuli, pesma? Kao da nemam me. Aha, da playback, biće malo da, kasnije. Da, hoće sigurno. Dobro. Hvala puno, srdečan pozdrav za vas i za sve koji nas gledaju i prate u Novoj Pazovi. Prosto imamo pozive sa svih strana i to je jako lepo i hvala vam na ukazanom poverenju, Romana. E, sada ostaviš lepezu, pa uzmeš pevački mikrofon. Pa, na primjer, sad ovako, odmah da se dogovorimo sa bendom, šta ćemo. Ja znam da ti sjajno pevaš i narodnjake, oni koji nisu imali tu sreću da budu na tvojim naravno živim nastupima, tako, Slađo? Naravno, vidiš da se Romana sjajno peva narodnjake. Hoćemo na scenu odmah, Romana, ili ćemo tako sa mesta? Kako god hoćeš. Ajde, možemo odmah da se dogovorimo. Šta ćemo? Ćemo brzo, sporo, veselo? Brzo. Brzo, ajmo, ajde. Žestoko, ajde. Ba da, ovo je onako. Šta da ti pričam kad sve za nas? Ajmo. Nevera moja. Srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. I srce za srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. Ma nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti. I ničega nema među nama ni tu. Spontano i kada je... Da, pa, malo je takvih emisija, ne znam da li sad pričam na ovo. Malo je takvih emisija. Malo je takvih emisija, ne znam da što pričam. Imamo i pevački mikrofon koji se priča, u svakom slučaju, da, što kažeš, malo je takvih emisija koje su spontane. Ljudi vole onako da vas vidimo. Ljudi to vole, naravno. U stvari, mi smo pevači u posle vreme postali kao političari i dobro, više emisija u kojima pričamo nego pevamo. E, to sam sad kada da kažem, da, da. I meni je uvijek drago kada ovako je totalno nešto drugačije, nešto novo. Divno. I ono u svakom slučaju što publika voli. I spontano, to je najbitnije. To znači da ću ja nešto pevati. E, da. Sad ću ti malo da pričaš. Kaže kolega, ovdje malo tapšu. U svakom slučaju, pričali smo malo čas o tekstovima. Gde pronalaziš inspiraciju za tekstove kada je pitanje Allegro Band? Kada je pitanje Allegro Band, baš, pa u Slađi. U Slađi? Pa da, samo molim te da ostaviš lepezu da ne pokiraš, životat. Malo, pomalo. Evo, Romana iskoristi. Nisam, mi pobeže. Da, nije. Nalazim u momentima kada radim tekst koji se pojavi u tom trenutku. Tako je. Dobro. Osjetim, pošto mi znamo 100 godina,
Dobro izgleda. Nije 100, 50 godina, ne mogu kažem 150 godina se potrebno. Da, dobro. Evo ja ću se ovako kojiti, što će kuća lastati. Sada ću bolje malo možda. Čekaj, pada koncentracija, znaš, ovdje vrući. Sad ozbiljno, znači, osjetim u momentu u kakvom je ona nekom stanju, psihičkom. A da nije drugo stanje. Tako je. Šta u tom trenutku može najbolje da iznese? Uglavnom što se nas tiče, uglavnom u njoj problem. E sad ovako, kada bi ona bila u drugom stanju, kakav bi onda tekst bio? Bio bi tekst ovako. Mislio sam ići na Ibicu, a u stvari tražim novu pevačicu. Bravo, bravo, bravo. Nema nova, nema što. Ali obratite pažnju na iću na Ibicu. Iću na Ibicu. Da, ali pazi, ako rodi devojčicu, ne da nećeš promeniti pevačicu, nego ćeš imati dve. Nemoj pre to da pričam. Nemoj to, samo ne režiš to sad. Pa što vam ne režiš? Sad krenulo pare, sve. I ti sam moraš... Rekao naš menadžer, dragi, nemoj sad majke, ti tek bi sad krenulo u život. Tek je sad dobra pesma. Ne diraj sad ništa. Ne bi ja tu ništa dirao sam. I ne može, kogod priđe mi ga polomim odmah. Šta imamo prilaziti? Moguće, stvarno moguće. A slušaj, to je biznis, nije to više to. Biznis je da polomite nekog. U svakom slučaju, nekad, onako, baš su bili... Tako da ne... Može slikamo, ne može. Kad dođu njihovi fanovi i kažu, možemo li da slikamo, oni kao nemoj. A može sa momcima slađati. Ti možeš, nego samo neki lepi, razumeš, kad dođe frajer neki, razumeš. Ti bi recimo mogu. Hvala ti puno, sve za njih 50. Da, šalimo se malo naravno, ali mi smo tu pre svega zbog vas i vašeg dobrog raspoloženja. Imamo nekog na telefonskoj liniji, dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, ko je sa nama? Rada iz Nemačke. Jao, iz Nemačke. Kako je u Nemačkoj večeras? Kišovito je kod nas, nije blago. Jo, da vidite kako je kod nas vruće. Razmišljali smo da obučemo kupaće kostime večeras u emisiji. Iz kog grada? Koji grad? Mannheim. Bravo. Opa. Prvi utisak, kako vam se dopada emisija? Super je emisija i ne do bog da je zadnja emisija, nego posljednja. Kako god, ali u ovoj sezoni. I onda od septembra... Novi gosti, nove emisije, sve novo. Možemo mi da budemo prvi gosti u sljedeći sezoni? Da. Slađo, ajde. Evo na svoje, da. Da. Što? Zvoni 50 evra. Za 50 evra, da. Ništa, nešto kasnije o tome. Nego, hajde, neko pitanje za naše goste. Pozdrav Slađi, Allegro Bandu. Hvala puno. Najviše pozdrava od mog muža za Slađu, obožava je. O, Slađo! Obožava je. Ćao. Jel tako, a hoće li suprug da se javi, da čujemo mi njega? Može, izvolite. Gospodine, supruže. Gospodine supruže, kako kaže. Da, super zvuči. Dobroveče. Dobroveče. Pa kako ste vi nama? A dobro, dobro, evo, baš sad gledamo i uživamo i tako. Hvala lepo, šta kažete, vidite kako nam je Slađa lepa. Jeste, jeste, i Ramona isto, oba dve dame, ali Slađa nešto... Slađa nešto zrači. Nešto posebno. Da, a nije u drugom stanju. To je zbog hladnjaka. Šalimo se malo, neko pitanje za moje goste večeras? Pa, može jedna pesma od Slađe, Imendan. Imendan. Probat ćemo onako, malo možda i na suvo, ni bitno. Pa ne, bit će tu naših pesma malo kasnije, pa eto, raznih nekih, pa eto. Jeste, bit će. Nek se strpe dok ne dođe. Ali ima još vremena, sigurno će biti. Hvala vam još jednu, želite nekog da pozdravite? Izvolite. Pa želo bi da pozdravim, šta znam, kao što smo rekli, mi zovemo iz Nemačke Mannheima i htio bi da pozdravim familiju Hamburg i tako i sve ostale koji... Pozdravljamo Hamburg i sve koji nas gledaju tamo. Pozdravljamo vas i hvala vam srdačno na javljenju. Gledajte nas i dalje, u stvari gledajte nas već od septembra. Sjajni gosti, puno dobre žurke, kao što je to i večeras. E sada ovako. Slađa malo peva, pa ćemo... Romana da zapravo nešto i onda ćemo jedan blok EPP-a. Može da? Živo. Živo. Nešto posle reklama ćemo i vaše pesme da čujemo. Evo, prvo Slađe pa ćemo onda i Romanu da čujemo uživo. Dakle, 021-6497-244. Zovite nas kako smo dobro raspoloženi. Izvolite.
si moja ljubavi. Ostala sam kao ruža slomljena, kao zora zbog sunca, kao ptica ranjena, kao zora zbog sunca, kao ptica. Dakle, projekat band, Allegro band i Romana, moji večerašnji gosti u emisiji. Izvinjavam se, Ramona ovo je novi. Ramona, Romana, Roma, majčester. Ramon. Da, da. Ja sam Ramon. Halo, dobro večer. Nema, pa zašto niste bili strpljivi? E, samo pa malo sačekate, dobro morate biti strpljivi. 021 64 97 244. Između tako dve lepe dame, kako ti zavidim? Vrlo mi je vruće. Vidiš da mu je vruće. Vruće mi je, krvenio sam, lepo mi je. Jel uživaš? Strava mi je. Strava mi je. Ekstra mi je. I ba, mnogo si jak frajer, ti kažem. Pa ti kažem, jesam. Baci kocku. Gledao sam se nešto pre neki dan ogledalo i baš si frajer. Bože, kako si lep. Ruška, da, ja ti majka mora da ti nešto urodi. Majka mi je rekla da sine, ti si najlepši u celom bendu. Ja, da, u celom bendu. Da, od tebe i ti si najlepši. Da. Okej. Hvala, dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama? Ja sam se javila malo pre, zahvaljujem se na ispunjenoj želji i Slađi i Romani. Slađi i Romani na ispunjenoj želji za... Hvala, drago, drago nam je, drago nam je. Hvala puno i želim im puno uspeha u karijeri. Hvala puno. Hvala puno. Voditelje mnogo pozdravljamo, želimo da mu emisija bude što bolja i bolja. Trudit ćemo se, hvala lepo. Prekinula mi se veza, želela sam samo da pozdravim jednu dragu Aleksandru. Dobro, pozdravljamo i mi. To je naš PR, PR televizija, ako se ne varam, ako mislite na našu Aleksandru iz televizije. Sve najbolje, prijatno. Ok, hvala lepo. Ako je u pitanju Aleksandra koja je u HD Music televiziji, to je naš PR i jedna divna dama i saradnica, pozdravljamo je i mi. Kako divni gledalci, jel vidite kako imam divni gledalci? Jeste, divno večer, šteta što je ovako vruće, inače bi bilo stvarno baš sjajno. Da, možda i da vodi neko drugi, ali dobro, ne da vodi neko drugi, da. Pa nemoj to da mi pričaš, rekla si malo pre, tako sam srećan što sam došao kod tebe u emisiji. Ali u sledećoj sezoni ćemo staviti bazen, pa i da se gosti fino, okupaju. Fino. Da. Imamo nekog na telefonskoj liniji, ovo je zaista fantastično, vi ste divni. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, živite. Dobro večer, poštovanje. Smederevo opet, izvolite. Tako je, Živkica opet iz Smedereva. Da pohvalim Slađanu, da pozdravim Romanu. Hvala lepo. Puno. Hvala. Da kažem da je Slađana preslatka, Romana takođe. Hvala. Hvala. Slađana, blago majici koja te je rodila i da živiš 100 godina, tete. Hvala puno. Bez praznika, pa možeš i dalje. Hvala. I ako može za ovu Živkicu, onu pesmu Dverice Šerifović, ne dam bolu da me slaša. Bila, cela pesma je bila. Bila, gospodin, ajde. Ajmo ovako, ajde. Samo malo. Zaslužili ste, ostanite na vezi. Nemojte da prekidate vezu. Ja ne znam više gde treba da priče. Daj, drugi, daj. Dobro. Ne dam suza da mi krene. Ne dam Da mi krene, kada neko
nekog imamo na telefonskoj liniji, ovo je zaista fantastično. Večeras smo dokazali da je ova emisija definitivno najgledanija. Halo, dobroveče. Dobroveče, srčan pozdrav iz studija HD Music Televizije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 21, 6, 4, 9, 7, 2, 4, 4. E sada, dok Romana ne zapeva, ja ću samo iskoristiti priliku da pozdravim jednog mladog gospodina koji se zove Zeko Novković. On je jedan od mojih najvatrenijih fanova, inače administrator našeg YouTube kanala, fanpage-a i svega onog što se dešava kada je u pitanju HD Music Televizija, moja karijera i moji gosti. U svakom slučaju iskoristit ću priliku da pozdravim ovog divnog dečka. Tako je. I hvala ti na svemu što si do sada uradio za nas. Divan si, hvala ti puno. I pozdravimo naravno sve gledalce širom planete koji nas gledaju. Pogledajte kakve sjajne goste imam, prosto sam više nego ponosan. Si ponosan? Da. Sumnješ, Romana? Ne. Da, nikako, ne nikako. Krećemo od nule. Da, nismo krenuli od nule nikako. Aleksandra je čula pozdrave, evo stigla je. I zahvaljuje se. Eto, sve uživo, nema laži, nema prevare. Romana sada peva uživo. Hoćemo nešto? On kaže nemoj. Ma nemoj da nemoj, nego mora. Sad ovaj. To rekla, naprimer, nemoj. Može mi to Betlio? Pevala ne, si? Ne, ne, jel može jedna ovako? Mislim da je to neki demo. Ajde. Demo? Neka bude. Ajde, neka bude demo. Sad nemoj de. Prolazi moja mladost i to to rade pravi majstori, dakle emisija ispunjeni želju svakog ponedeljka od 20 časova. Večeras onako završavamo ovu sezonu više nego uspešno. Imamo li nekog na telefonskoj liniji sada uključenje i da vidimo ko nam i do stvari da čujemo ko nam se javlja. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje, ko je sa nama? Tu je jedna tetka iz Smedereva. Jedna tetka iz Smedereva? Jeste. Pa kako ste nam tetka? A tetka pozdravlja kao prvo voditelja, mnogo lepo, lepo vodi emisiju, onda ko stale goste, ove pevače, i ovi lep bend je i su više vas. Svi smo tako lepi nekako, jel da? Svi ste mladi i lepi. Hvala vam, pa malo mi je neprijatno da vam kažem tetka, ali vi ste tako rekli da vas zovem, pa onda hvala vam tetka. Pa ipak sam ja tetka vama. Sjajno. Drago mi je što ste se javili, hajde neko pitanje za moje goste. Niko ništa neće da pita. Pa neće srce, uljubim ti dušu, pa šta da vas pitam kad ste svi mladi, a ja vam... Jao, kako ste mi slatki, moram priznat. Jao, hajde neko pitanje. Lepo pitanje, baka neće ništa da vam kaže, ipak sam ja baka. Jao, ovoj divni ste, ajde jedna pesma za vas. Jedna pesma. Kad bi vi znali koliko baka ima želja pesma... pa ne, možemo sa toliko želja, možemo jednu, na primjer. Samo po vašem izboru i svi pozdravljam. Po našem izboru. Da. Divno. Ajde, hvala vam, srce. Bako. Sve najlepše želim od srca. Izvolite, dođite nam na vašar. No, ja ću da dođem na ručak ako ima nešto za mezere, kakav vašar. 4. juli preko sutra u Smederevo. Ja stižem. Stižeš? Stižem. Ajde, i onda vam se javljam pa ćemo se družimo. Ljubim vas, puno gledajte nas i dalje, divni ste. E ovako, hajmo samo neku strofu ili refren da napravimo. Ima li neki, na primjer, duet ili ženski duet da probamo Slađa i Romana onako ekskluzivno sada? Pa kad nemate sada. Dva mikrofona. Ne preteruj na današnji dan. Na današnji dan moram da preterujemo onako baš da bude specijalno. Hoćemo da pokušamo ili jednu strofu ti ili jednu Romana. Evo ovako, samo da kažem režiji. Dakle, ovo otpevamo uživo i onda reklame. Može, evo ja ću da počnem. Romana će da nastavi, zna 100%, eto. E onda na ovo. Šta treba? Ne znam, Romana ne zna. Opa! Thank you.
Željno čekam tvoje pismo i nadam se svake noći da ćeš jednom iznenada u zagrljaju meni doći. Da ćeš jednom iznenada u zagrljaju meni doći. Ja te pjesmom zovem, želja tvoja. Nema.
Bravo, bravo! Jao, ovo je super. Pa ovo može samo HD Music televizija, poštovani gledalci, i emisija koja nosi naziv Ispuni mi želju. Žurka, žurka! Come on, dobro, malo i da, i repujemo i svašta nešto radimo. On čačka telefon, razgovara, svašta. Slikali smo se, sve bogato. Ko te zvao malo prekaca? Jačite me ovo za onaj Facebook i Twitter. E da, za ono poruku mi je poslao Adil. O, divno, pozdravimo Adila. Ćao. Adil, hvala na javljanju i već od septembra i Adil specijalni gost u ovoj emisiji. Neće on ne dođe, naravno će doći. Naravno će doći, da. Dakle, 021-649-7244, halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama? Sa vama je Zeko Novaković, u Čapljine. I evo ga, pa da, eto, mi smo ga pozdravili malo čas. Ćao. Da, administrator, veliki fan HD Music televizije, jel' tako? Dobro, kako ste, veliki pozdrav za sve vas u studiju. Hvala od srca, samo ako možeš malo glasnije, molim te, pošto te jako slabo čujemo. Jel' može? Jel' se čujemo? Mogu, malo su linije, vjerovatno malo... Dobro, ako se ne varam... Možeš, molim te. Koliko toliko jasno, da. E, dobro, sad te čujemo malo bolje, ako se ne varam, ti nam se javljaš iz Hrvatske, ili da? Ne, iz Bosne i Hercegovine. Iz Bosne, dobro. Dobro, nisam najbolje razumeo Romana kao... To Mirko je malo naglo na levo. Da, malo me na levo, ali Romanu kao PR-a i predsjednika, sjajno. Kako ti se dopada emisija? Emisija je fenomenalna i odlična. Sve same pohvale i gledati se u velikom broju. Ovdje preko Total TV-a u Bosni i Hercegovini. Znači gledamo se, jel' tako? Da, jako se gledam. Dobro, kakvi su komentari, što kažu ljudi? Da, i ako može nešto Romana, pošto ona voli lepu Brenu kao i ja. Dobro. Da nešto otpeva uživo od Brene. Može. Evo, pre nego što Romana nešto otpeva od lepe Brene uživo, ja ću da te pitam, da li imaš neko baš onako konkretno pitanje ili za Romanu, ili za Slađu, ili za mene? Pa, pošto su sad letnje turneje, pošto sad izgledači su gdje gostuju. Gde gostuju? Želio bih da pitam Romanu da li će u skorije vrijeme gostovati negdje u Hercegovini ovom kod nas. Ja se iskreno nadam, bilo je dogovora i pregovora za Čapljinu, za Posušje. Ja se iskreno nadam, ako se ne vidimo sad za preko ovo, u julu, avgustu, onda u septembru. Već od septembra. Znam da Romana to zaista želi. Jedva čekam, nisam zaista dugo bila. Ako budete negdje gostovali u blizini, ja ću da se pojavim, da se javim. Sigurno, slobodno se javi Romani i eto, Romana će te lepo i ugostiti, slikati se sa tobom i šta god, eto, da se upoznate. U svakom slučaju, hvala ti na javljenju. Ja ću još jednom da ti se zahvalim za sve ono lepo što si učinio kada je u pitanju HD Music televizija. I još jednom ovako javno da ti se zahvalim za one koji nisu pratili od samog početka. Ti si neko ko je administrator i HD Music YouTube kanala i mog ličnog YouTube kanala i veliki moj fan i od srca ti još jednom veliko hvala. Ostani i dalje sa nama i uz nas Romana nešto od Brene za evo našeg velikog fana. Čekaj, evo ga. Cvetna polja, duge noći, topla jutra, staze koje sreći vode zov, radosti novo sutra, ali njega nema.
hoću. E da, ovo je bilo nešto od Lepe Brene, onako, kada su samo u pitanju njeni. Samo za Bosnu i Hercegovinu. Bravo, ja znam da Romana zaista temeljno planira velike solističke koncerte, ali ne smemo, to me rekla, ne smeš Mirko, kad bude bilo vreme. Ako ne smeš, rekao si. Ne, ne smemo detaljima, ne smemo detaljima, bit će tu i vatrometa i plesača i sve. Dobro, ne smem, ne smem. Ja, kalo, ja dobro večer. Ja sam odužila čekom Ramonu. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer. Izvolite, ko je sa nama? Ovde tvoja Ujna iz Inđije. Moja Ujna? Da! Jo, pa sad eto malo i privatizujemo. Okej, okay, Ujna, kako si mi Ujna? Ujna Svetlana, jel da? Jeste. Da. Zlata Petrović, negde, ona je veliki fan Zlate Petrović, negde od septembra, sigurno u ovoj emisiji, ali pošto Zlata nije tu, imam sjajne goste. Kako ti se dopadaju moji gosti? Ma super su, super. Ne zna se koja je bolja, da li oni ili ti? Pa tu smo negde, mrtva trka, jel da? Jeste, jeste. Hajde neko pitanje za moje gošće ili goste, kako pa, god. Pa ništa, samo... Ništa, nemam za njih ništa, imam za tebe jedno pitanje. Oho, joj, dobro. Nemam za njih ništa. Imam za tebe jedno pitanje. Izvolite. Kad ćemo piti vruću rakiju? Vruću rakiju, sreda ili četvrtak. On pije već sada, gospođo. Ne, ne, ja sad pijem malo topliju vodu, ali vruću rakiju, tamo sreda četvrtak, ali samo da vam otkrijem jednu tajnu. Evo, oni su tu, da? A mi smo se dogovorili, vidi kako znao to. Ovako, dogovorili smo se ovako, kada bude moja svadba, Allegro Band, i bude tu Ujna. Allegro Band za dž sviraju moju svadbu. Tako dogovoreno. Ti sve dobro. Šta ti u ovom bloku? Gospodje, on u ovom bloku priči. Neka pesma za vas. Pa, daj vruće. Možda po vašem izboru nešto, ali da bude nešto lepo veselo. Nešto lepo veselo. E da. Za mene i za moju prijateljicu Gordanu. Bravo. Evo, ljubim i tebe i prijateljicu Gordanu. Hvala, lepo. Eto, malo se i šalimo. Lepo se družimo večeras kroz ovo izdanje emisije Ispuni mi želju, samo strofu, refren, dakle strofu, refren, da, strofu, refren. Romana, ko? Slađa, Romana, ko? Nešto lepo veselo. Refrenko. Refrenko, refrenko. Dobro. Vruće rakije. To sam htjela da to ništa. Daj mi lepeć. Saspati, od ružnih reči se sakriti. Glavu na tvoje rame staviti, neću se buditi. Sve što kažu da pogode i da mi se zla dogode i da mi se desi najgore, verujem u tebe. I da preko zemlje Srbije idemo preko zemlje Srbije, svih naših dragih prijatelja širom sveta, ovakvim sjajnim glasovima kao što imaju moje večerašnje gošće. E sada jedna pesma, playback Allegro Band i onda EPP. EPP. Prolazi vreme.
proleća. Meni je tuga što s tobom nisam ustala. Nije mi tuga što mi te druga uzela. Neka te voli, ne mene voli. Hiljadu zima, hiljadu novih proleća. Pod nazivom Moje ljubavi. Tako je. Moje ljubavi, mnogo te volim, Moje ljubavi. Da, tekst napisala Jelena Trifunović. Pozdravljamo je ovom prilikom. I Mirko Gavrić i Marko Tropiko radili aranžman. Sjajno.
onako, baš sam zadovoljna i neki kažu kao u mom fazonu, neki kažu nešto pomereno. U svakom slučaju, vrlo kvalitetno i lepo. Dobra energija. Romana, hvala ti na ovoj ekskluzivi. Hvala u ime svih onih koji sprate širom sveta. Hvala i tebi. Ovo je divno. Imamo još jednu ekskluzivu, ali pre nego što čujemo novi singl, novu pesmu Allegro Benda, ja bih iskoristio priliku da pozdravim gospođu Radu i gospodina Žuću. Je li tako? Jeste. To su slađeni roditelji. I oni nas sada gledaju. Pa zato što oni nas sada gledaju. Ja znam iz pouzdanih izvora da nas oni gledaju. I šaljimo im, evo, velike, evo, svi vam šaljemo velike i srdačne ujaka poljubce. I ujaka će Gorana, ja ga postavno da pozdravljam ujaka. Da, pročitali smo poruku. Nikada nećeš dobiti majicu. Nikada. Nikad. Da, ali možete da dobijete ovako sjajne emisije kao što je ova. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji? Da, ne, brzo, ne. Allegro Band, nova pesma, nosi naziv? Nek ide život. Nek ide život, ali uživajte u dobroj muzici, premijera. Slađe, izvoli, Allegro Band, nova pesma. Trebalo zbog nekog da bolujem ili da se otrujem, hvala ipak ne. Volim život svoj, baš je dobro biti ja. Svašta sam preživela, preživit ću sve. Ma neka ide život, ja se ne žurim, jer dobijam to nekad, nekad izgubim. Fantastično, rekao sam na početku našeg večerašnjeg druženja, pravi veliki letnji hit. Šta ja kažete, Romana? Ja sam se sva naježila. Ja kad osjećam pesmu, meni se noge naježe. Ajmo jedan kamerman, molim vas. Za Allegro Band i za ovu sjajnu premijeru. E sada kolega iz projekat benda će da se pridruži Slađi. Jedna strofa, refren jednog dueta, brzo završavamo, nemamo puno vremena. E tako. Kaže, jedna divna pesma nosi naziv Daleko si. A dobili smo bravo SMS iz Podgorice od Miloša, tražio je tu pesmu, pozdravljamo Miloša Tatića iz Podgorice i ova pesma je specijalno za njega i za sve vas. Brzo, strofa, refren, idemo. Ja moram samo da kažem, moram dve strofe i refren, jer je duet. Brzo, ajmo.
Loš se lošoj raduje, pa tako se i ja tebi radujem do bola. Pravo u leđa jednom si srce pogodila, a još živim na pola. Takvih svuda ima, na ovim dokovima, s najboljim bokovima, a nijedna nije ti. Za tebe život daću, kroz prste progledat ću, da te još jednom zagalim. A noćas, daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, prava sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde na dnu čaše, možda te srce nađe, tek onda progledat će. Daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, prava sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde na dnu čaše, možda te srce nađe. Bravo, bravo, bravo. Nemamo puno vremena. Znam da smo već probili termin. Probili smo termin, poštovani gledalci, zbog vas, vašeg velikog interesovanja. Hvala vam od srca. Dva reprizna termina Četra. Imate u ovoj nedelji za ovu emisiju. Hoće i onda se slika. Slikamo se. Osoba. Dobro, osoba A, osoba B, osoba C. Hoću i ja, ajde. Evo, slikamo se, da, vidite. Imamo ovdje fotografe, sjajnu ekipu. Evo ovako. Dok se slikamo, odjavljujemo ovu emisiju. Ovo je bilo zaista više nego fantastično. Prvo Romana. Utisci, prvi put kada je u pitanju KD Music Televizija, moja nova emisija, izvoli. Fenomenalno, veliki pozdrav sve gledalce HD Televizije, ostanite na dobrom ovom gledanju, gledajte dobru televiziju, slušajte dobru muziku, a vi ostanite ovako pozitivni, veseli i ja očekujem da se ponovo vidimo i da se ovako dobro družimo. Sigurno. Jedan veliki poljubac i aplauz za ove sjajne momke. Sjajno, da, Projekat Band više nego fantastični. Romana, hvala još jednom, hvala na ukazanom poverenju. Hvala. Premijeri novog singla, želim da ova pesma bude više nego veliki hit, a verujem da hoće ovog leta. Vidimo se u Crnoj Gori, tamo pravimo neke sjajne svuda. Priloge, da, ne samo se da otkrivamo. Allegro Band, ponovo u još jednoj sjajnoj emisiji naše zajedničkoj, sada na kraju ove sezone, izvolite vaši utisci. Pa bilo onako, šta za moglo i bolje, da. Mislim, šta reći? Da, ajmo sad za kraj. Ne, bilo je sjajno, naravno, to se vidi po našem raspoloženju. Naravno, hvala još jednom momcima, bilo je sjajno. Gledajte i dalje televiziju, što bi rekla Ramona, slušajte dobro. Ne! Dobro. Slušajte dobru muziku i nadam se da se vidimo uskoro. Osoba nešto da kaže, sam se. Da, samo prego što osoba kaže. Osoba, ja želim da vratiš svoju emisiju Mi i vi na ti. Biće, ali ove sezone će se zvati da pređemo na ti. Može, tako. Muzička emisija, ja ovdje nisam šta da kažem. Ja vam divni ste, volim vas. Mogu sam pevati, ali... Da, mogu sam, zašto nisam imao prvo? Ajde, brzo, refren, brzo. Ajde, brzo, nemamo vremena, ajde. Muška. Pogledajde, mala moja, pogledajde, mala.
divni ste. Evo, to je za zemljaki ljudima, hvala vam. Želim da ova pesma već jeste, neka ide život, postane veliki hit, već jeste, divni ste. Hvala vam puno na ukazanom poverenju. Ovo je bila premijera kada je u pitanju KD Music televizija. Projekat Band, momci, pa vi ste fantastični. Verujem da se vidimo već od septembra i kada ćete vi biti onako stalna postavka ove najgledanije emisije, emisije koja nosi naziv Ispuni mi želju. Za kraj, dragi moji prijatelji, hvala vam, bili ste divni svo ovo vreme koje ste nas pratili. Nemojte da zamerite ako nešto nije bilo u redu, već od septembra novi gosti, puno dobre muzike, mnogo iznenađenja. Bitno je samo da budete 24 sata uz vašu omiljenu televiziju, to je definitivno HD Music televizija. Veliko hvala mojim divnim saradnicima, prelepoj i fantastičnoj Aleksandri, moje porodici na nesebičnoj podršci i projekat Band, nova pesma za kraj. Jutro posle, kada ustanete, jutro posle, ne znam da li ste došli ili ste pošli. Laku noć. Volim vas. Vidimo se od septembra. Zavoleh te rano, a ti curica samo proleće u moju jesen donela. Kada rekla si s Bogom, nestao mi svet s tobom, pamtit ću jednom si me volela. Kada rekla si s Bogom, nestao mi svet s tobom, jednom si me volela. Oh, ljubi me za dane prošle, ostavi me jutro posle, ako je kraj, neka bar manje zaboli. Falit će mi baš sve tvoje, prežalit ću oko moje, a neću znaj umeti da te ne boli. Ode noć ova, samo tuga je nova, još sam lud kad te neko spomene. Možda druga je bolja, al ne vredi rano moja, nema ko s mesta da me pokrene. Da te